Kanal Eksplozije vam prikazuje. Marija se vratila u zadrugu i odmah pitala šta rade Edis i Dragana. Zabrinula se da Dragana ne ostane trudna. Svojim preteranim interesovanjem za Edisa Marija se razotkrila. Zadrugarka Marija Kulić bila je odsutna nekoliko dana kako bi mogla da se brine o unuku Željku koji je imao blagu prehladu. Zbog toga nije bila upućena u pojedina dešavanja, pa je tako pitala svoju ćerku Miljanu Kulić da joj odmah ispriča što se dešava sa Draganom Mitar i Edisem Fetićem, jer je to najviše zanimalo. Šta rade Dragana i Edis? Njoj svako večer nešto ne odgovara, a stalno rade nešto, rekla je Marija. Da, intimni su svako večer, poza 69, rekla je Miljana. Nisam te pitala kako, nego šta rade, rekla je Marija. Da li je moguće da Dragana ima takvu sudbinu, pitala se Miljana. Da, sa Sinišom se desilo isto, terala ga je da se razvede, samo još fali da sa njim ostane trudna. Pa je zatim Marija nazvala Draganu uvredljivim imenom. Edis ima neku seljačku lepotu, odvratan mi je, rekla je Marija. Ono što svim gledaocima i zadrugarima pada u oči je preveliko interesovanje Marije Kulić za Edisa Fetića, kao i njeni konstantni napadi na Edisa i Draganu. Šta je u pitanju, ostaje da saznamo. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.